Ajde. Šta ćemo učiti? Koji je predmet? Dijete dugo. Priroda i društvo, tako. Učit ćemo danas i opet ćemo malo higijenu učiti, dobro? Da. Znači, održavanje osobne higijene, pranje zubi, Da. pranje Da. kosice, češljanje, Da. šampon, sve ostalo. Dobro, sad ćemo mi lijepo slušati. Tu imamo aktivnosti, ćemo ih izrezati, može? Da. Zalijepiti u bilježnicu Da. i onda ćemo im posle ovo tu ćemo smjestiti i zalijepiti sa strane. Da. Dobro? Da. Ajde sad reci papa, idemo raditi. Reci bok, idemo raditi. Radi. Idemo raditi, sad čekamo malo. Evo ga, šta smo napravili? Šta smo tu zalijepili? Ajmo vidjeti redom, šta tu imamo? Možeš mi pokazati? Šta je ovo tu? Koga imamo na slici tu? Desira. Ko je na slici? To neka curica? Da. A što ova strelica pokazuje tu? Šta imamo? Šta curica ima? Grada. Čega? Grada. Nema bradu, ima. Šta ima? Kosu. Kosu ima, tako je, bravo. Ajmo vidjeti dalje, šta je ovo tu, šta imamo tu nacrtano? Ruka. Usta? Ruša. Usta, da. A šta je ovo u ustima? Šta imamo u ustima? Tu, šta je unutra? Šta je u ustima? S čim grizemo? Ne. S čim grizeš? Gric. Šta je za gric? Nisu pusači, šta je gric? S Kiliski. čim grizeš? Na. Zubići? Moji. Gdje su zubići? Pokaži svoje zubiće. Pokaži prstićem zubiće. A, tu su unutra se skrivaju, dobro. Tu su zubići. A šta je ovdje na slici? Pati ruke. Prati ruke, bravo. A šta ovaj tu dečko radi? Pente. Pere se. Da, on se cijeli, tu šira se. A ovaj dečko, šta ovaj dečko radi? Vidiš tu? Na. Šta on radi to? Papa. Ne, šta on to radi? Dede. Ne, jebaj, šta on to ti ne radiš sama, to mama radi? Šta imamo tu? Šta mama reže? Šta je tu na prstićima, šta režemo tu? Kale. Noktiće. Moti. Nokte, režemo nokte, jel tako? Da. Ajmo sad pogledati ovo, hvala. Ajmo ove slikice tu pogledati. Idemo redom. Daj mi reci, gledaj. Tu imamo sapun, vidi. Bum, bum. Tekući sapun. Da. Za šta služi sapun? Šta peremo sa sapunom? Reci mi. Šta peremo sa ovakvim sapunom? Tamponu. Šta ovak stavimo ispod i stisnemo? Šta peremo? Juče. Ruke peremo s takvim sapunom. Ćemo staviti tu kraj pranja ruku? Da. Ajde, tu staviti pa ćemo onda zalijepiti posle. Može sad nek samo stoji pa ćemo lijepilo i zalijepiti. Tuta. Ne, sad kad završimo pa ćemo ići lijepiti. Daj gledaj dalje. Aha, šta imamo tu sad? Ajde pogledaj šta je ovo tu? Tata. Šta je to? Ne, reci mi šta je. Šta je to? Kla, šta je ovo tu? Šta je to? Ajde reci za šta nam služi to? Dotiče. Za kosicu? A šta kosicu radimo? Češljamo? Teta. Češljamo. A kako se zove ovo s čim češljamo kosicu? Češelj. Tate. Češelj. Teta. Češelj. Ajde, ček. Ajmo vidjeti, di nam treba taj češelj? Kraj koje slikice? Ko ima kosu za češljati? Aha, curka, dobro. Ajmo dalje vidjeti šta je ovo tu. Pele. Ne vidi, tu ima slikica mala, gle. Šta se tu pere? Oko. Oko. Ajmo vi, pogledaj slikicu tu. Vidiš malu slikicu? Pogledaj, sitna je, pogledaj. Pele. Šta peremo? Kosicu? Da. Dobro, reci mi onda perimo kosu sa šamponom. Pele koju popolu. Sa šamponom, dobro. A ko tu pere kosu? Ajde stavi slikicu negdje. Ko pere kosu tu? Ko pere kosu? Aha, taj dečko se tušira i pere kosu, da. A daj ti meni reci onda još ljubavi. Šta je to? Šta je to? Voda. Ne, nije voda, nego? Papun. Sapun, bravo ljubavi, sapun. A sa sapunom možemo šta prati? Ruke. Možemo ruke, da, ali već imamo tekući sapun tu za ruke.
Ali nema veze, ajde, stavit ćemo ga isto tu kraj ruku da se ne bunimo, može? Da. Dobro. A sad ti meni reci, ljubav, šta je ovo tu? Polako. Jel znaš šta je ovo? Kaj? Jel znaš šta je ovo na slici? Reci mi, jel znaš? Kaj? Pitam te da li ti znaš. Koliko? Ne, to je četka, ali ne izgleda kao četka za kosu. Tako? Da, pa ne znam, drugčije izgleda četka za kosu. Imali smo češalj za kosu, mi četkamo kosu sa četkom, ali ne ovako. Ovakva četka, gledaj tu, ovakva četkica Da. bi bila možda najprije za oprati noktiće. Da. Da, ali nemamo tu nigdje za pranje noktića, imamo sliku gdje dečko reže nokte. Ajde to staviti tu četkicu za pranje krajem noktića. Dobro, a sad mi još reći šta je ovo tu. Tu pogledaj, šta je to? Prati zube. Da, šta je to? To je za prati zube, a šta je ovo tu? Kako ovo zovemo? Pa. S čim peremo zube? Pa. A reci mi, s čime peremo zube? S čime peremo zube, reci mi, šta je to na slici? Pule. Da, Ljubela, reci mi, lijepo mi reci, šta je na slici? Titije. Šta je? Titije. Četkica. Petita. Četkica za zube. Ljubavi, čekaj, stani malo. A na četkicu stavimo, šta stavimo gore na četkicu, tu kad peremo zube? A šta stavimo na četkicu, pogledaj. Šta je ovo tu gore na četkicu? Šta stavimo na četkicu? Reci, slobodno. Kad idemo prati zube, šta radimo? Uzmemo četkicu. Šta stavimo gore? Šta stavimo na četkicu, Kla? Kad idemo prati zube, šta radimo? Uzmemo četkicu u jednu ruku. Na. I šta otvorimo? Teta. A? Teta. Ljubavi, šta otvorimo onda? Šta stavimo na četkicu? S čim peremo još zube? Šta stavimo gore? Uzmemo onu tubicu i stisnemo. Šta? Šta je u tubici? Pati zube. Da, a s čime, Ljubavi? Šta stavimo na četkicu da peremo zube? Ljubavi, šta stavljamo u onu tubicu, uzmemo? Sjećaš, Kla? Ajde ovako, šta kupimo u DM-u za prati zube? Pati. Pasta. Pastu za zube. Dobro? Da. Pastu stavimo na četkicu. Da. Dobro? Peremo zubiće. Ajde stavi još sad slikicu, molim te. Di peremo zubiće? Pogledaj tamo. Pogledaj. Di se peru zubi? Di su zubi? Di su zubi? Stavi četkicu kraj zubiju. Di vidiš zube, Kla? Di su zubi na slici? Pogledaj sve slike, Kla, gdje su zubi? Di su zubi na slici? Da čujem. Pokaži mi. Di smo vidjeli zube? Di su zubi? Pogledaj malo. To će četkica ići kraj zubiju. A ovo su zubi, ovo je četkica za zube. Da. Može? Da. Tekući sapun, tu imamo šampon. Hoćemo sad to zalijepiti? Da. Ajde idemo malo se lijepiti. Čekaj. Ok, evo, lijepili smo. Zalijepili smo sličice. I sve oko sličice. Ajmo sad redom proći još to, može? Da ponovimo. Ajmo redom, dobro? Ajmo ovako, tu idemo redom po slikicama. Tu, Ljubavi, šta smo radili? Znači ova, to je curka, šta smo imali? Šta curka ima? Šta strelica pokazuje? Šta ovo curka ima? Đurka. Šta je to? Djeta. Šta ovdje ima curka? Ajde, da čujem. Šta je to? Prva slikica, Klaja. Šta curka tu ima? Šta je na glavi? Kokica. Kosicu, da. Šta radimo s kosicom? Paje. Šta je to? Paje. Ne pere, nego Go. češlja. Teta. Češlja. A šta je ovo tu? S čim češljamo? Đurka. To se zove, kako se to zove? Teta. Češalj, tako je, bravo Ljubavi. Ajmo dalje sad. Šta je ovo tu na slici? Šta tu imamo? Šta smo rekli? Ustima, šta? Utanja. Šta je u ustima tu? Za gric. Ajde reci mi, šta imamo u ustima? S čim grizemo? Šta je to? To tu.
Šta imamo u ustima? Usta. A dobro, a usta, šta je u ustima, šta je ovo tu? Ovo tu šta je? Upra. Ovo tu unutra, šta je ovo tu? Šta ti je ovo? Šta je ovo tu? Bip. Gledaj, šta je ovo tu? Z. Da. Z, reci mi. V. Z, šta na Z imamo tu? D. Ha? A. Šta imaš u ustima? Šta peremo u ustima? Ljude. Zube, tako je. A s čim peremo zube? A, šta je to, reci mi? Da, šta je to, reci mi lijepo, kako se zove ovo? Da ti vuje. Ali šta da prati zube? S čim peremo zube? Den. Molim? Den. Ljubavi, s čime peremo zube? Šta je na slici? Ovo tu, šta je ovo tu? S čim peremo zube? Pata. Pastu stavimo na... Na. Na šta stavimo pastu? Sjeći. Četkicu. Pastu na četkicu i onda peremo zubiće, jel tako? Da. Ajmo vidi ovdje, šta imamo na ovoj slici tu? Pere ruke. Kako? Pere ruke. Pere ruke tu. A s čim peremo ruke? Sa Pupunju. sapunom. Tu imamo sapunčić ovakav i tekući sapunčić isto. Da. Dobro. Šta ovaj dečko tu radi? Jede. Šta radi? Šta radi taj dečko? Jede ruke. Ne, Ljuboj, šta ovaj tu gore dečko radi? Ajmo redom. Šta radi ovaj tu dečko? Kuka. Kupa? Kuka. Tušira se. To pijate. Tušira se. Pere se, tušira se. Dobro. A šta, s čim pere se? Ajmo reći, to on pere kosicu ovdje isto. Vidiš? Gore mu kapa po kosici. S čim se pere kosica? Sa? Pupunju. Šamponom, tako je. I ovdje smo imali dečka koji šta radi tu? Dečko to sam radi, koji to mama radi sa prstićima. Šta tu na prstićima? Kote. Nokte? Mote. Nokte reže, ha? Da. Da, a ovdje imamo neku četkicu, jel da? Za šta bi nam ona mogla služiti? Četa. Za oprati noktiće, jel da? Da. Dobro, ajde. To je to.